srećom imamo taj objekat koji je upravo namijenjen za te, za te svrhe, za te ovaj, namere. Naravno da se uradi dosta korisnih stvari ovaj, koje su vezane i za Park prirode Stara Planina, sam grad, okolinu grada, ali ne zaboravljamo ni rezervat prirode Jerma, jer to su na neki način naši turistički potencijali i želimo da stvarno planina izgleda onako kako treba da izgleda i kako je od uvek Stara Planina izgleda, potpuno je ovaj, čista i držimo se toga. Imali smo u martu su boravili studenti arhitektonskog fakulteta sa svojim aktivnostima, zatim sada je tu šumarski fakultet sa svojim aktivnostima. Moram samo da kažem da su oni prošle godine ovaj, bili naši gosti. Takođe smo ovaj, imali akciju pošumljavanja i čišćenja deponije. O tome možemo da govorimo stalno i da apelujemo. Jako je ovaj, neprimereno i neugledno kada dolazi i gosti i posetioci, ali kada naši korisnici borave na Staroj planini da vide te divlje deponije, pogotovo je to jako ovaj, upečatljivo na ulazu u selo Orsovci i slično, tako da trudimo se kroz ove akcije, ali akcije izviđača i školskih sekcija da se na neki način skrene pažnje na očuvanje životne sredine, ali na zaštitu tih naših prirodnih potencijala. Takođe, korisnici doma su i Gorska služba spašavanja za osnovni kurs obuke, različite sekcije, imaćemo biološku sekciju, biološki fakultet, prirodno-matematički, imaćemo udruženje Josip Pančić i niz tih udruženja, ovaj, koje su eto, profilisane kao neko ko se bavi zaštitom, održivim razvojem i unapređenje razvoja. Studenti borave od četvrtka od danas do nedelje i niz njihovih akcija po agendi. Mi smo tu da im pomognemo, naravno i grad Pirot, to je javno preduzeće Srbije šuma koje će odrediti lokacije, mislim da je u pitanju rezervat prirode Arginje, gde će se izvesti pošumljavanje, čistit će se Dojkinačka reka, uređivaćemo stazu od Brloga preko Ponora do Dojkinaca, pešačko-biciklističku stazu i niz drugih akcija, ako dozvoli vreme i farbanje mosta i sličnih iz aktivnosti da pomognemo i lokalnom stanovništvu, ali da eto, pošaljemo jednu jasnu poruku da je Stara planina kao park prirode profilisan na taj način da se ovaj, na neki način bavimo i aktivnim odmorom i eko, etno i zelenim turizmom, tako da bi, to, da bi došli do te pozicije moramo naravno da imamo prirodne potencijale koje imamo, ali da održimo planinu onako kakva jeste i za neke buduće generacije i za one koji su pravi ljubitelji i korisnici ovog područja.